put ili kes rukavu, onda ne znaš šta da ti kaže i rekao ti je da, da se ne radi to, da se muva devojka od druga. Da. I u suštini to je to. Da. Mensur ja odlično znamo kakvu relaciju imamo, kakvu smo imali, ako je neko imao, da kažem, žestoke konflikte, mada bez nekih psovki i nekih onako težih uvreda, to smo imali on i ja. To odlično znamo. Smatram da osobe koje... Okej, on je, rekao sam, shodno situaciji, neću puno ja sad da ulazim tu u rasprave. Koji si ti ribu mislio kad si rekao, ja znam za jedno, pa svi se namaju samo? Pa naravno, znamo. Dobro, to svi znaju, to svi znaju. Ne, mislio sam da misliš na Mijonu, jer je s Mijonom se dopisio preko godinu dana. Nemam to, ne, s Mijonom se znamo, ovako jednom smo popili piće, ništa više od toga. Znači, to je davno drugarski, drugarski isključivo bio. Ne. A jeste se dopisivali i pozivali na telefon? Ne. Ona kaže da jeste. Je li? Ja se ne sjećam. Ja znam da sam se s njom popio kafu. Kako onda? Ko ovde sad laže? Ovo što se tiče Mijone, nemam pojma. To je davno pojma. Bilo, prije ima i više ja od godine. Ja sam konkretno sam mislio na Maju, znam odlično šta se dešavalo, kakvi su bili... Šta? Sa Mijonom? Aha, ali, dobro. Šta je tu? Ništa nije pričalo. Pa dobro, ali ništa... Ali to je bilo... To je, Mijona je se sad pojavila, ali ovo je druga situacija gdje su prošli kroz sezonu tri Janjuši Mensur, pa se pojavila Maja koja je bila s Janjušem, pa je sve nastalo posle toga. Neću da razgovaram uopšte u Mijeni. Tako da, isto sam mu rekao, kao što mnogi ovdje ulaze i pričaju o principima i kodeksima vezano za devojke, bivše devojke drugara, njemu sam samo tu jednu situaciju spomenuo, ako on smatra da je to moja greška i on je isto pogrešio. Ko? Kad? Posle... Ne, znaš čemu se radi? Objasnit ću ja tu situaciju, bez brige. Pre toga uopšte nisu bili drugari. Završiti lagano, objasniti. Tako da je to što se tiče toga i što se tiče svih ostalih koji su ovdje govorili o principima, kodeksima, pa su čak i ovdje jedni drugima skidali devojke. Da, tako da to je to što se toga tiče. Što se tiče ovoga za Diku i Ponos, meni jeste Dika i Ponos da sam rođen na Zvezdari. Dika mi i Ponos što sam dete... Vika, kažeš Dika, da mislim na Dik. Dete... Tiše, dete, to, tepaš. I volim što sam dete Belog Grada. Tako da ja jesam dete Belog Grada i znamo svaku krivinu. To jeste. Također, što se tiče obrazovanja, nekome možda to nije za ponos, meni jeste. Nekome neke druge stvari jesu za ponos, meni nisu. Neke loše stvari koje neko radi u životu, možda ne govorim sad konkretno ovdje o njemu, nekome jesu, meni nisu. Ja smatram da ovo jeste za ponos, tako da ja sam neko ko nije to nametao, ali prosto kad neko pokušava da me na neki način da pokuša da me ponizi, ne da me ponizi, nego pokuša da me ponizi, logično da ću se odbraniti, odnosno reći ono što jest. Tako da to je to i rekao sam mu za onu, za situaciju tu, za to što je pričao da li me ljudi brane ili ne. Kažu gledalci da ovo sve potiče od Dane Jovanović. Vaš sukob. O, pa imali smo mi to, ali nije. Nismo mi toliko imali, nas dvojci smo imali onako, lično. Ja sam iznosio mišljenje o njemu. I on je o tebi. Ono, meni nema šta. Sećam se ja svega. Sećam se i ovdje kad je bila rasprava i kad sam ja bio, kad sam ja bio vođa, ti si bio tada tu isto. Sećam se ja svega. Ne veze sa mnom Ivanović. Prosto ima veze samo sa mojim mišljenjem o njemu i njegovim o meni. S tim što i sada nema razloga da ja njemu, niti njega interesu, niti meni interesu da ja njemu dokazujem, pokazujem da li se ja pravim da sam dobar ili nisam. Ja sam ovdje četvrtu godinu, ja suštinski ništa nešto puno u svom ponašanju, odnosno u svom karakteru nisam menio, pokazao da sam nešto jedne sezone dobar, jedna je loš, jedna je ovakva, jedna je onaka. Kaže Matora, došao Bog, Anđelo Ranković u reality, nije niko više, to se neće... Matora, kako si sinoć iskidao intervju? Pa dobro, vezano za, znaš, ono, to je to. Tako da hvala na tome. I što se tiče ono za vetrove, rekao sam, prosto smatram da kada se... Ko ima vetrove? On je govorio kako... Ja znam samo za Vesno da ima vetrove. Ne, kako vetar sa severa može da izazove bol u kostima. Ja sam mu rekao da to može da bude onda kada se busaš i penješ se uz planinu i ureš zimu. Ja sam neko ko beži na Bliski istok ili beži na zapad, tamo ide, volim to, tako da mislim da... Ovo si lijepo rekao. Mislim da kada... Pa tako je tvoje učešće vas da bilo. Da, tako da ako ideš uz planinu i želiš da se dokažeš i pokažeš, onda te biju te vetrovi. I bure. A kada si sam takav... Bure je na moru, Milane.
kada si takav i kad te privlači ovaj, sunce, lepo sve, ovaj, onda jebi ga, nema razloga. Jesi shvatio kao provokaciju kada je Matoroj se obraćao i rekao ne žalim te ni malo, sama si birala te koji imaju sad jednog, pa drugog, pa trećeg, pa četvrtog, četvrtimo u šemi. Pa, Anita nije bila sa četiri muškarca u šemi, nije imala ovaj, odnose sa četiri muškarca, ali... Ti nisi muškarac. Bila je sa tri i po muškarca. I bila vam nije imala seksualne odnose sa njima, ali bili su... Da. Znači tri i po. Ali opet s druge strane, on je imao u prethodnim sezonama ovaj, izbore, možda i zbog njih tako ovaj, razmišlja, pa je možda hteo, ovaj, ne znam, ja ni... Kažem, Janita je tu sedela, znam da imala, ovaj, da nije imala odnose sa četiri muškarca, tako da to što se još sa nekim poljubila, to je, ovaj, ne smatram kao provokaciju. Mesure! Da, nisam stvarno imao nikakvu lošu namjeru ni prema njemu, ni prema njoj, ni prema bilo kome, opet ponavljam. Samo sam rekao, eto, negdje neko svoje blago, djelimično mišljenje od svima. Kako se čini Anđelo? Pa... Ne znam što bih ti rekao ovaj, o njemu iskreno. Rekao sam sve što sam imao danas u podijeli. Ne pratim stvarno njega, niti bilo koga previše u kući. Baš ono, nisam u situaciji gdje me to zanima, iskreno da ti budem onako otvoren. A malo sam mu rekao u početku startu da se pretjeruje kad su neke stvari u pitanju. Da je previše fin, da. Fin. Znaš, sve to... E da, još jedna stvar vezana za to. Prošle godine... Isto, odnosno prošlo naše učešće pretprošle sezone je, ajde to samo ću za to da se nadovežem, isto je otprilike na osnovu toga gradio mišljenje kad su drugi govorili lepo o meni. Ja nisam ušao ovdje, nikad svrati i rekao ja sam najdivniji, najbolji. Tako da kad su drugi govorili o meni, on je na konto toga kao govorio, ne, kao zbog da misli da ja baš nisam takav, ovo ono, nikad ja se nisam busu u grudi govorio, ali... Ovaj, da imam lepo mišljenje o sebi. I imam. Treba da ga imaš i svako od nas ga ima i to treba tako da bude. Ništa, nemam nešto specijalno za dodarne. To meni je sve što si bilo to da kaže iskreno. Njemu sam rekao kao i svima ostalima, ništa ga ne izdvajam u odnosu na sve ostale ovdje učesnike kojima sam iznio svoje mišljenje. I ovaj... Neće više mali ovdje da čuti. Iskreno. Ja hoću sad da čujem Ionu. Miona, koliko si se dugo vremena dopisivala sa Mesurom, kada ste išli na piće, da li te muvao i otkud ti s Mesurom na piće? Na piću uopšte. Znamo ovako.